Twitter, samo, ajde ovako, Crnka. Miljane, onaj Ivan nije bio dobar sa Mikicom i još nekima iz Donjeg doma. Šta misliš, zašto je prešao da sedi kod njih i postali su najbolji prijatelji ili je to ono kad ne možeš da ih pobediš, pridružim se? Ne, nego se slično sličnom raduje. Videli smo 100 ljudi sa jako sličnim navikama, neki su se lečili, neki su se izlečili, neki će se verovatno lečiti, neki će se možda nikad neće dolečiti. Ko se neće nikad izlečiti i od čega? Pa šta sad? Pustit ćemo ono mašiti da volju. Dobro, znači misliš da su se našli slični? Pa mislim da se slično sličnom raduje, ne samo što se tiče tih nekih, kako se zove, kako se gospodin nazvao, uživaocam nekih tekućina, nego i po karakteru, znaš, meni tu ima dosta bezličnosti, ljigavosti. Jednostavno, znaš kako, pa evo, ovdje, ne znam, ko je služio vojsku od ove gospode, izgleda, nažalost, nije niko. Kada dođete u vojsku, znaš kako dva Makedonca se odmah prepoznaju, dva one što pirke se upoznaju, dva boksera se upoznaju, dvojica što treniraju upoznaju. Tako da su se njih dvojica tamo prepoznali. Prvo su imali animozitet jedan prema drugome, jer je Miki bio razočaran ovim, odnosno nije se slagao s njegovim stavovima. I onda je ono sa strane čekao čim je Miki izašao, toliko pričamo o poštovanju prijatelja, odmah mu se priklonio, tako da su njih dvojica isti. Ok. Kaže Julija 2882. Moram da priznam da sam prošle godine pisala Sanje i provocirala sam ju namjerno, jer nema tačku i zarez, ali povlačim sve, ipak se pokazala odlično, nek samo tako nastavi. Oh, hvala lepo. E, sad se spremi, kako uvek ima i yin-yang, una, dona. Pitam se hoće li Marko ostati za Sanjom ako njene poznanice što tvrde da se bavila sumnjivim biznisom dokažu to sve isto što se priča hipotetički. Ne znam šta bih odgovorila. Marko će ostati sa mnom svakako zbog mene i zbog onog što ja jesam, a niko ne može da dokaže ono što nisam. Dobro, aš daj iz kraja. Kaže, emisija gosti nisu bezobrazni, nisu ostrašćeni, nisu glupi i mogu nešto razumno i odmereno da kažu. O, hvala. Hvala lijepo. Kaže Crnka, Miljane, šta misliš, zašto je Mića opsednut Zoricom? Ne može da je ne pomene i da ostale ubeđuje kako je ona loš čovek i da uvek laže, petlje i polira. Ajde mi to prokomentariš i onako smo imali neku uvertiru. Mića ima nerastrašnje račune sa Zoricom. Ako hoćeš istično da ti kažem, oni su neiskreni jedno prema drugome. Neće da kažu. Ja mislim kad bi Zorica iskreno rekla što misli o Mići, kao što večeras nije htjela da bude iskrena. U najvećim svađama oni se svađaju, pljuju se do zla Boga. I Mića nominovan. Ona ustane i kaže, ovo je moj kolega, 30 godina. I onda kreće jedno, divni gledalci, vas dvije kao dame i ova divna publika, jedno lagano proseravanje. Znaš kao, mi smo kolege. Koji bre kolege možete gledati očima? Kak je tri, pa možda, vi što se duže znate, više se mrzite. Vi se ne mojte od starta, ne mojte me zajebavati. I onda, ja kažem, Sanja je odbojkašica, Mića kaže košarkašica i Zorica viče, jebem li ti mamu, šta košarkašica? Oko banalne stvari. Jebu jednim drugom ovate. A kad treba jednom drugom da kažu nešto, tato ćute. Ko večera što je Zoka ćutao? Mića kaže njoj. Mića kaže, ti si smeć, ti si džubre, ti si olo, što je to? I on neće popustiti tako. Ona, ja opet kažem, ja sam bolji sa Zoricom nego s Mićom. Ali Mića neće, Mića uzme i kaže izlupeta svoje. Neiskreni su. To ti govorim. Igraju reality od farme. Reci čovječe Bože šta misliš. Jesi pogriješio? Jesam. Izvini, evo ti ruka. Neću. Mršu pičku matrišti, kažem, nikad izvini. Gdje si pogriješio? Neće. Iskompleksirani, isfrustrirani. Pokušavaju da budu dominanti tamo gdje nema potrebe. Vidi, reality je takmičenje za neki plasman. Ali unutar tog plasmana mi se takmičimo u svemu živome. Kad ćemo da nominujemo? To samo mi se takmičimo unutra. Koji nominujemo? Koliko smo puta bili po trčici? Koji smo budžet dobili? Koliko imamo drugara? Kad smo jeli neke marginalne, banalne... Dobro, vama su tada tamo bitne te stvari, da se ne lažemo. Znači, živiš tu si, za drugare su ti kao porodica. Samo kompleks je kad si nominovo. Aha, dobro, sad zavisi šta. Evo, pričamo o tome. To je samo kompleks kad si nominovo. Ako sad navodiš ti, recimo, ovdje ljudi u studiju koji imaju bradu, i kažeš ima gospodin u prvom redu, ima gospodin u trećem redu, ima Miljan. Kažem, a čekaj, a što mene trećeg? Druže, koga bolite? A njih dvoje imaju zajedno preko 120 godina. I oni su oko toga posuđeni. Jer je netrpeljivost.
Da, Miljane... Nije dve ne treba da pričaju. Apropo toga, interesantno, nikad mi se to nije desilo, niti sam ikad razmišljala u tom smeru. Jednom sam najavila goste, ne, ja nekad kažem Sanja, nekad Miljan, Miljan, Sanja, nekad prvo, uglavnom prvo dame na evo koje treba. Su. Ali eto, prosto nekada, znaš, neke stvari u glavi, naravno, živ čovjek. Pa treba ti čovjek. Jedna mi se devojka naljutila, kaže, svaki put si rekla, dame, uvijek najaviš, dame su prve, sad me, ali hoću da kažem, možda ljudi, tačnije, eto, za drugari, ponesu to iz realitija, možda nekada i u spoljni svet. Oni to iz spoljnog sveta donesu u realiti. Oni su takvi napolju. Nisu, još to, odlično si mi dala šlagvort. Ljudi govore da oni te stvari, znaš, kao to mi je bitno u realitiju. Stvari koje su ti, ja ne dam na porodicu, ni u realitiju, ni napolju. Ne dam. Samo što napolju, ljudi koji mogu da me uvrede, ja otprilike znam s kim mogu da imam problem. Ja, bre, ne idem na ta mesta. Ne idem na ta mesta, ne posjeđujem takve ljude, ne prilazim takve ljudima i ne dam njima pristupa. Isto tako, verovatno, i oni meni. Tamo smo, znači, osuđeni i drugi. Mi smo svi na isto mesto, ali nismo isti. Ne može meni neko da kaže da je meni zadovoljstvo da mi neko opsuje mater na ulici, a nije unutra. Ljudi koji uživaju u alkoholu, u zadruzi, ne znaš da mi kaže da pije samo u zadruzi, da je kući trezvenjak. Ko puši unutra, kaže, eto ja kući, ne puštam u zadruzi. Ma pušiš bre kući. I onda kao, ja nisam ovakav zatvoren prostor me primorao. Jer mislite da ovi, sa što smo ispominjali, da ne vole da se udaraju mamuzama i napolju? Tek i napolju se tuku mamuzama. Nego unutra, koliko mogu da se iskontrolišu? E, kad ne mogu da se iskontrolišu, kad se otrgnu, dobijem ovo. Svi ovi koji ih hvale, evo, bila je priča krivi ovi, kao zašto je to dešao. Ovi što ih hvale, što ih podržavaju, oni vide sebe u njima, a i ovi koji ih kritikuju. Verujte mi, oni kritikuju te ljude jer su prepoznali. Pre neko veče gospođa se jedna javlja, podržava gospodina Marinkovića. Evo kaže, samo sam popila dve flaše vina, šta tu ima loše? E tako ljudi se prepoznaju. Verovatno će se javi neki, vamo, evo sad ja malo prije sam pitao za vojsku. Sad recimo ovdje da sedi neki podoficir, apsolutno bi nazvao neko, rekao ja sam taj i taj, ne onaj prehlađeni, nego neki pravi oficir i rekao ja to podržavam. Tako da ljudi uzimaju tamo, vežu se za neke stvari, kako su oni, ne, vi ste, takvi su i napolje. Dobro, interesantno što si rekao, ja sam pitala da li to oni iznose, uslovno rečeno, iz realiti u spoljni svet, a misliš da oni uđu pa se to samo vidi i nastavi se kasnije? Pa vidi, kako ti kažem, Ivana... Ne mislim sad na određene, nego generalno... Ma generalno, nisu oni, niko njih, nisu oni, niko njima ne udri refresh kad sednu u oldtimera. Oni takvi uđu, samo što u zavisnosti reaguju drugačije. E sada, oni koji recimo tamo imaju neki moment, evo recimo konkretno Sanja i ja, imali smo tamo, nismo mogli vamo tamo, sad kad smo ušli u svoj svijet, ponovo smo se prepoznali okruženjem neke ljudskosti i normalno smo smireni i spokojni. Ovi što su sad ovdje bezobrazniji, oni tamo nisu imali hrabrosti. Ovi što sad odaju gas ovdje. Što po svaku cenu će se posvađaju. Možemo da napravimo jednu emisiju da bude stvarno lepa i da bude, ja ste bih rekao, onda, evo vidiš, stvarno, i drago mi zbog toga što ću ispoštovati. Ne moramo po svaku cenu napraviti stranje. Možemo da nešto popričamo. Ma ne morate uopšte. Ma ne moramo nikada. Mislim... Fino se nekad i posvađati. Nije loše se ne posvađati, galamiti jedne na druge. Ali imaj stav i argument, imaj, što kažem, temu. Zašto to radiš? A ne ovo večera se Zorica javila. Evo, ona kako je prekrenula, ja razmišljam o tome, što nas zvala? Ja ne znam što je nazvala. Ja sam joj postavio jedno pitanje. Jel toliko možete biti, ljudi, zamislite vi sutra, evo, ja imam četvr dece, Zorica imate dvoje dece, nek se živi zdravi, to su prezreli ljudi. Zamislite sutra mene, moje dete nešto pita, ja pa znaš što će mi kaže? Daj bre, tata, pusti me te priče, prepričaš bre, ti narod pita, reci mi konkretno. Ili sutra kad bude moja ćerka ili sin išla ulicom, neko počneš pričati, ma šta pričaš s njom, pa njoj njetac njim ostavi, nije znao ništa da kaže, šta god da pitam s prelud. Ma ja sam bre to što jesam. Ne kažem da sam ispravan, ali budi to što jesu, budi dosta na sebe. A sve to je nešto, ta ljigavština, znaš kako tu kad je neko ljigav, na njega ne možeš ništa, reci što jesu, ne kažem da je Zorica ljigava, ali mora da kaže... Ne kažem da je Zorica ljigava. Ne kažem, ali apropo nekih drugih priča, ona večeras... Tako mi je delovalo da sve vreme na nju misliš. Ne, mislim ja na mnoge koji su ovde, zna se na koga ja mislim, ja kako mi sam rekao u facu da je ljigav, nego ništa da ispominješ da je me pomena. Ljudi neće da kažu. Budi frajer, reci. Dobro. Reci ponek puka. Ja večeras od Zorice sam stražio samo da kaže, Ivana, evo da te pitam nešto, da li bi se ti sad iznenadila da ja uzmem i spucam glavu u moj stup? Ne. Šta? Naravno da bi. Kako iznenadila bi se? Da. Je li to teško reći? Jebemo mamu pa, je li, ako se ja iznenadim, sad da uzmem Sanja ovog mene da opale ovu ženu iza, mene bi to iznenadilo.
Hoćeš se ti naljutiti na mene ako ja kažem da bi me to iznenadilo? Ne. Ili recimo sam iznenađen za što otvara salon lepote. Ti misliš da je ona iznenađena nekim Aninim odlukama i dešavanjima, ali neće da kaže zašto ne bi rekla? Ne znam zašto ne bi rekla. Ili ako nije, onda si unutra zastupala nešto što smo... Znači, ako si ti znala da će ona da izađe, da se smula, a unutra si je zastupala kao neku mučenicu, onda negdje nisi mi bila korektna. Ajmo dalje na Twitteraše. Kaže Judina žena, pitanje za Sanju. Kakvim je odnosima sa Markovom mamom? U fantastičnim. I sa Markovom mamom, i sa Markovim tatom, i sa bratom. Znači, sve funkcioniše. Da, sve funkcioniše savršeno. Evo, zvek i zvek. Helgu, Miljane, ne znam zašto je pokušavaš da bilo što izvučeš iz Zorice, da kaže loše za Anu, pacaju i otvara restoran, naravno da će hvali Anu. Evo, ljudi misle da je to u pitanju, šta ti kako komentarišeš? Ma ne zanimaju me te trivialne stvari. Meni možda poklonite Beogradsku arenu, ja bi na dupe progovorio. Zamisli ti sad neko ti da Beogradsku arenu i ti ulaziš i pitate, dete te pita, tata, odakle ti ovo? Ti kažeš, pa znaš, tata mi je imao stav. Znaš, moraš imati, ljudi, ja sam pričao unutra, znaš, kad svaki rođen da pojedemo mi samo čast i bruka živi do vijeka. Previše smo mi kratko na ovom prostoru, ovaj zemaljski život je stvarno jako kratak, da 100 godina se živi, da bi bili, da ne bi bili svoji. Reci šta misliš, nikoga... Ja ne tražim od nje da ona kaže, nisam nju pitao da li je, neću ne izgovorim, ona ovo ili ono. Nego samo da li te iznenadila? Kože, mogu da kaže, da, iznenadila me, ali mi je drago. Jer je, eto, prepoznala ljubav od pre nekoliko godina i svaka čast, ja to poštujem, ja to prihvatam kod govor, ali mi samo ne znate iznenada. Oni idu do tog licimerstva, neće čak da kažu ni da su se iznenadili. Kako da kažeš neke konkretne stvari? Ajde, bježi. Dobro, hajde da se vratimo u zadrugu 6, idemo malo vremenski unazad, da se podsjetimo kako je izgledala jedna onako poprilično burna, ali ne i jedina svađa između Miljana i Ivana Marinkovića. Idemo.